Sedeli smo na kafi sa Anđelkom Prpić, našom poznatom glumicom i voditeljkom emisije Bulevar na televiziji B92. Poznato je da si vodila emisiju 48 sati svadbe i noćni TV projekat gde si publiku kupila nesvakidašnjim šarmom i pozitivnom energijom. Da li Anđelka ima one dane kada je depresivna i na koji način se oslobađaš stresa? Ja sam moram da pazim što ću da ti kažem, zato što sam isto tako imala priliku da radim sa super dečkom, kao što si i ti, i drugarom s kojim sarađujem već dugo za Story magazin. I isto smo tako seli nas dvoje, kao ti je tako neformalno pričali i o svemu i svačemu. Ja sam izašla sa dem još što je kako bio jedan pozitivan razgovor, tako je lepo, i dočekao me naslov "Depresivne faze su iza mene". I onda sam bila u fazonu, ne može tako više. Šalim se, pa imam naravno, mislim, koji svi mi dane, ali kako se to po onoj podeli sam uvijek mislila sam sangvinik. Znaš, kao, uhvati me, planem, bude to burno i odmah proći. I nisam zlopamtila. Znaš, i možda zato što se tako često praznim svih tih sitnih, ne znam, negativnosti, onda možda zato me ljudi ne doživljavaju kao nekog težeg tipa i nekog depresivca, jer to izbacim iz sebe redovno i intenzivno, ali bez nekih oštećenja u smislu odnosa ili tako dalje. Mislim, uglavnom pređem preko svega, ne zato što želim i zato što ne umem drugačije. Ne vidim zašto bi sad pamtila te neke stvari. Često ono što mislim da ću zapamtiti kao nešto što me u momentu pogodilo ili baš onako istresiralo, sutra ne mogu za neko vreme ne mogu da se setim uopšte. Koliko vam znači komplimenti da ljudima vratite osmeh na lice kada se pojavite na malim ekranima? Ja verujem da svakako većina ljudi koji kažu da im to ne znači da malo nisu iskreni, da ne kažem neku grublju reč, jer je naravno to potvrda, toga što radite kao sad, ne znam, u kafiću. Naravno da im znači kad dolaze ljudi ovde piju piće ili kad vi vidite na vašem portalu neka vest prođe super, znači da ste pogodili tamo gde treba i naravno da vam je drago, tako i mi isto. Mislim, nekad bih voljela da to kad me obično pitaju ili mi udam neki komplimenti, ja kažem do mene uglavnom dolaze takvi komentari dobri i lepi, pozitivni. Sad možda to znači da oni loši, prosto ne dolaze do mene jer ljudi uglavnom ne vole u lice da kažu ono što nije lepo. Tako da verujem da ima i ovih drugih komentara, ni meni nisu ljudi simpatični na isti način, imam ljudi koje prosto ne volim da ih vidim, što god uradim, to u meni ne bude ništa, a s druge strane imam ljudi koje bezuslovno volim da gledam ili slušam. Da li je bilo teških momenta u vašem životu? Je li imate neku anegdotu, ali kada su se kamere uključivale, postali ste najsrećnija žena na svetu? Recimo, kad ste noćni TV projekat vodili, kad ste bili trudni, da li je bilo mučnina, ali ste morali da glumite. Da, nije bilo mučnina, imala sam baš onako lepu trudnoću i mirnu, ali je bilo je svakojakih uslova, mislim, od toga da je jako hladno, od toga da snimanje traje više od 12 sati, da smo na štiklama ogromnim u studiju gde je prepuno sve kablova, tih nepraktičnih, mislim kao i u svakom studiju, nema sad to veze sa ovom konkretnom emisijom. U tom smislu je bilo onako tenzija, znate, kad krene, pa kasnimo, pa gost se u nervozi, pa nešto se mi isporečkamo svi međusobno, to obično tako biva na snimanjima, onda kad su upale kamere, to je sve okej. Imala sam jednu situaciju gde sam duše snimala reklamu jednu i jako sam se radovala o tome jer to je brza lovica, a druga stvar je radila sam sa Ljiljom Stjepanović, pa mi je to onako bilo drago da kao radim s njom i tamo sam dočekala da krenu to snimanje i tog jutra su mi javili da je mama i tata umro, a ja sam morala da krenem na set i to mi je onako jako teško palo u smislu dileme da li da otkažem snimanje ili ne. I ipak sam odlučila da ne otkažem snimanje, otišla sam, uradila sam ta 2 dana, samo sam zamolila da sutradan završimo do određenog vremena da bih stigla na sahranu. Šta znam, mislim, u današnje vreme ništa nije sveto, sad da li taj moj čin znači da mi nije sveta porodica, a da mi je svet posao ili obrnuto, ne, ja sam samo mislila da bi on isto voleo
mislim, vernik sam i mislim da ako si nekom posvećen, ne moraš da fizički budeš uz njega ili eto, u pitanju taj nemoj događaj, pa da ne moraš fizički da budeš tamo, nego možeš da budeš i mislima. Tako da, eto, to mi je jedna onako situacija gde sam teško donela odluku. Nadam se da sam donela pravo. Koliko je uloga majke promenila vaš život? S obzirom da ste neko ko se ne eksponira toliko često, niste na naslovnicama časopisa, ne eksponirate svoju porodicu. Pa znate kako to sa naslovnicama časopisa, znate i sami, tačno se zna i u storiju i u Hello ili ne znam negde ko može da bude na naslovnici. To je, ja mislim, svega 5 ljudi ovde kod nas. Novak Đoković, Nataša Bekvalac, Lepa Brena, verovatno Ceca i ne znam sad ko bi još to moglo da se nađe. I s razlogom, oni jesu velike zvezde i zaista i čitaoci i gledalci sve što oni plasiraju, sve što se tiče njih, pomno prate i upijaju svaku reč i svaki korak i svaki postupak. Tako da, nikad nisam ni svoj život doživjela tako senzacionalno, niti se sam zbog toga odlučila da se bavim ovim poslom, mislim da bi to bio na kraju proizvod. Mislim da me ima u medijima apsolutno dovoljno, u nekim momentima i puno za moj pojam, pogotovo kad je ovako nešto aktualno kao što je bila sad serija Žene sa Dedinja i onda su, naravno, ako to je aktualno, ajmo sad da pišemo o tome i onda imate taj problem da stalno postavljaju ista pitanja, mislim što nije nenormalno, jer kao što da pitaš drugu kad je to tema, mada ima zaista i vaši kolega koji to umeju, kao vi recimo, da nekako vas spontano provuku kroz tu priču, a ima onih kojima je važno samo da ispune formu i onda je to cp 5 pitanja, idemo mail, odgovori, a to se vada i posle rezultatu vidi. Uloga Čarne u Ženama sa Dedinja donela vam je veliki uspeh. Da li ste pozvani za nastavak, to jest 4. sezonu i je se radujete zapravo? Da, pa sad to veliki uspeh je onako diskutabilno pitanje, zato što iskreno, kako je ta serija najavljivana i sad ako bi sa strane gledali, nebitno da li igram ja ili neko drugi, kao toliko prostora, pogotovo za žensku ulogu, ne postoji. Pričamo koliko imamo sve nas 4, i ja i druge koleginice. I onda nekako kad ti razmišljaš o tome unapred, ti pomisliš, super, ovo ako uradim dobro i znači to bi moglo da mi sutra otvori neka nova vrata za neke nove uloge i neki novi dramski program. Desilo se da smo nas 4, sve posle Žena sa Dedinja, bile vrlo, znači do nas su stalno dolazili lepe komentari, čak i pre nego što je emitovanje krenulo od ljudi iz posla koji su uspeli da to vide u nekim tako zatvorenim krugovima. Sve smo imali lepe komentare, apsolutno, a na kraju je, čini mi se, ta loptica predate, mislim da smo svi nekako očekivali da će kao i sad naravno da ti je dobar jedan posao preporuka za neki drugi posao eventualno. Uglavnom to je izostalo, tako da u tom smislu kad kažeš uspeh onda nisam sigurna, zato je relativna stvar. A sama serija jeste postigla uspeh zato što mislim to vidim po ciframa gledanosti i po komentarima ljudi gde se vrlo iznenadim kad čujem da recimo muškarac nekih 35-40 godina za koga nikad ne bih rekla da gleda bilo što osim sportskog pregleda i eventualno nekog historije ili nacionalne geografije, da prati, da ih zanima priča, 2 čuvena pitanja čije dete i ko je udario Klaru kad je pala u bazenu, ne znam koje se zove. Tako da, mislim da gledalci žele 4. sezonu, zato što ih sad interesuje šta se desilo dalje, kakva je to bomba, koja je i znam, u stvari, čak kad se završilo emitovanje, mi smo bili naš 4 zajedno da kao simbolično proslavimo kraj, tako što je Irena, nas 3 smo bili tu, Lena, Maja i ja, a Irenu koja živi u Londonu smo preko Skype uključili i onda je ona sa sve Skype-om bila sa nama na kompjuteru tu, ona je pustila DVD sebi i je gledala paralelno, a mi smo gledali uživo kao. I tako smo se super proveli i onda smo odmah videli kako se završilo, kako su krenuli da nas zovu, pa na Fejsu, komentari i tako dalje. Doduše, ja ne znam baš šta se dešava na Twitteru, to bi mogla tebe da pitam, kad se žena u pitanju. Ali
mislim da ljudi žele nastavak, mi ne znamo ništa o tome, znamo da postoji 4. i 5. sezona, ali to na kraju zavisi apsolutno od produkcije da li će rešiti da snima dalje ili ne. Da li se i privatno družiš sa koleginicama sa snimanja i da li postoji sujeta negde u tom poslu? Znaš da svi pričaju o tome, mislim, neminovno je da postoji kao i u svakom poslu, mislim, mi kao i svuda u svakoj zajednici nekakvoj, ali ja sam imala stvarno sreću da sam, eto, imala vatreno krštenje sa tebe. Mislim, inače ne jurim da se družim s ljudima s posla, to mi je prirodno da smo okej, da dok smo na poslu popijemo kafu, ručamo zajedno, ne krijem ništa, ni tuga sam, vrlo sam otvorena prema ljudima s kojima sam bliskija i manje bliska, ali nemam potrebu da, osim ako spontano taj odnos ne pređe nešto dalje, da sad grabimo da to jurimo. Sa, ajde, koleginicama, mislim, više ih tako i uopšte ne tumačim, iz serije sam jako bliska, mislim, sve zajedno smo bliske, zato što nekako, ne znam, poklopile su nam se energije, pritom su mnogo različitih godišta, različitih podneblja, različitih i manje više interesovanja i vrlo smo različite, ali smo nekako baš napravili lep odnos i zapravo mislim da u našim životima ta serija značajna jako upravo zbog tog odnosa, jer da nije taj odnos bio takav, verovatno bi to bio jedan od poslova, eto, manje ili više uspešan, a ovako je to nama neka epoha životna, jer to se snima već 5 godina, mislim, sve ovo od početka do sada traje 5 godina i nekako sad već naš odnos 5 godina i nije mala stvar, tako da od tada sam sve i značajne i neznačajne datume provela između ostalog i sa njima i tako da sa njima se družim, da, i tu sujete nema i nije bilo od početka. A negde drugde, pa ne znam, verovatno postoji, verovatno ne bi ljudi pričali to za džabe. Ja, hvala Bogu, nisam imala tih iskustava. Da li ti nedostaje gluma možda? Je li ima neka uloga koju priželjkuješ i koju nikada ne bi odbila? Ja znam što, nažalost, ne znam ko bi u današnje vreme odbija bilo kakav posao, mislim, nevezano od glume ili javnog posla. A što se tiče uloga, ne priželjkujem konkretno ni jednu i sad, apropo nedostajanja, ne mogu kažem da mi nešto u životu fali, da sam neostvarena. Igra u slučaju, evo sad se emitovala se serija, tako da je to bilo aktuelno. S druge strane, na televiziji je isto aktuelna emisija Bulevar, tako da ja sam nekako onako zadovoljna, ali ako me je pitanje da li bih birala glumu ili televiziju, birala bih glumu, bilo da je pozorište ili snimanje u pitanju, a priželjkujem, kao i većina glumaca, različite uloge. Priželjkujem neku dramsku ulogu, jer Čarna je bila komedija, mislim, komičan lik i onako trudili smo se da sve vreme idemo po toj liniji, a ja bih, eto, sada me ljudi upoznaju u nekom ovom ozbiljnijem svetlu, jer sam sigurna da i to imam u sebi, samo što te ljudi etiketiraju shodno tome što si radio, na kraju kao i naše velike glumice. Tako da, eto, verujem da kao i većina glumaca priželjkujem različite uloge. Na kraju napornog radnog dana, kako se oslobađaš stresa? Jel ideš u teretanu, u salon lepote? Kako se filtriraš? Da, filtriram se, što je dobro. Idem, kad bi umeli da se filtriram, nažalost, mislim, ja ne umem da filtriram to šta dopire do mene sve dopire i sve, ali kažem, brzo me prođe. Idem u salon lepote, nažalost tamo ne mogu baš da se filtriram, jer sam tamo, između ostalog, imam i tu ulogu da poslužimo kockice, da li je sve kako treba, jer smo platili sve račune, jer su svi zadovoljni, šta nije bilo u redu, jer imam jedan privatni posao kojim se bavim, to je vrlo salon lepote, ali ne mogu da slažem da me često iznenade i kad uđem i kažem, samo brzo me kao operite, isfenjerite me najbrže moguće, uvek je najbrže, sve što može, samo da je najbrže moguće. Onda mi oni kao ugase svetlo, stave mi nešto na oči, dignu mi noge, pa mi izvasiraju teme i to je onda stvarno, još ako mi neko uradi masaž u lice, ne moramo dalje više ni o čemu da pričamo. Tako da, eto, imam priliku tu, hvala Bogu. A inače me opušta i druženje sa klinicem. Uopšte to, kao, kod kuće smo uveče, ne žurimo nigde, nemamo
to brzo da stignemo i onda volimo sad da uživamo jer on sad počeo da brblja, da priča i onda smo onako svi, znaš, kao ovce u šareno nešto ovako gledamo. Mada verovatno tako u svakoj kući gde ima malo dete. Tako da kombinacija tih stvari, volim i za sebe nešto da uradim, a drago mi je i kad potrošim vreme apsolutno na drugi. Kako ti sin ti reaguje kada te vidi na malim ekranu? Skoro je bio sa mnom na poslu, pošto nije imao ko da ga čuva, i onda je išao kroz redakciju i sad je bio tako preozbiljan, jer sam mu ja 5 sati pre toga pričala da mora da bude dobar, da mora da sluša, Tako da je jedino kad je vidio Miloša Uroševića, koji mu je poznat ulica od ranije, onda kao Miloš, kao svetlo na kraju tunela, izgrabio se za njega i to je bilo to. A onda je posle toga bio i u režiji sa urednicom našom Slađom i pričao sa mnom preko ovih kinjera, preko slušalice, došao u studio, sve je bilo super. Tako da mislim da od tada ima jedan drugi odnos kao to je mali posao, sad on sve to razume. Za razliku od ranije, kad god vidi neku plavu ženu na TV-u, misli da sam ja i kad god vidi bebu na TV-u, misli da je on. Zbog serije. Tako da, dobro, mislim, u zavisnosti ume da reaguje i hoće da iskomunicira sa mnom, pa kad vidi da ja ne reagujem, onda je to plač i negodovanje, a ume da reaguje i super, evo je mama i gledamo sad i pratimo, igramo se, bez neke fascinacije, što mislim da i treba da ostane. Ajmo sad par kratkih pitanja. Da mi odgovoriš sa ili. Požarevac, Beograd? To ti je baš teško. Požagrad. Neka kombinacija. Gluma ili voditeljski posao? Gluma. Prirodan izgled ili silikoni? S obzirom da znamo da držiš salon lepote. Da. Pa, ipak sam za prirodan izgled. Mislim, ne mora to da budu silikoni. Ima toliko drugih stvari koje može žena da malo doradi ili uloži u sebe. Mislim, kao i za sve, morate uvek malo da ulažete, a to može da budu milion drugih stvari. Nažalost, naše žene uglavnom idu na ono što je najvidljivije trenutno, a nismo da zasadimo, pa da krene to da kao se vidi, da krene da se razvija. Tako da, za prirodno sam u svakom slučaju. Da li si zavisnik od mode? Da li pratiš slepo trendove ili se oblačiš po... Volim da gledam, to me relaksira, to je recimo još jedan od filtera onih, volim da na Instagramu pratim sve kuće, kreatori, neke devojke ovako privatne za koje po meni da mislim da dobro izgledaju i to me strašno relaksira i volim da maštam o tome kako ovo kombinaciju želim, onako pravim neke varijante. Mislim da imam neki svoj stil onako koji negujem, ali nisam slepi, nisam trendsetterka, ja mislim, makar ne bih volila.